Jebeš li se, stara majko, jebeš li se ti? Jebem, mili sine, bil me jebo ti. Brat, ti si totalno lud, znaš? To je sad. Ti si stvarno lud, ja sam mislio, brate, malo da imaš, ali baš polomiš. Daj ti meni reci, jel si li ikad očekivao da će udarit brus na kosu? Ne znam, ali mi se čini, brate, sad Ajmo da rukavicu. taj brus neće biti dobar za ovu kosu. Gdje ne može bavat? Hajmo rukavicu probat gurant iz backstage-a. Evo, Janjinu uše, loše ti se piše. Je siguran. Pa pustit ćemo nek bude 1-1 jer oni javljaju meni iz backstage-a da ne smijem naglo. Jedan, brate. Nisam čuo, brate, oprosti, Nisam čuo, brate, oprosti, nisam čuo, Patak. Pa ti treba da se zahvališ, da pozdraviš. Samo da kažem, brate, ljubite, brat Jugo, moj dobri Enko, ljubite, brat, šta je ovo, samo mi objasni. Brate, Patak 1-1 je, ljubite, brat. 2-1. Ma pusti 2-1, ovo je bilo sad. A samo mi reci, brate, kako je ovo moguće sad da smo ti napravili ovu kataklizmu sada ovih pobjeda i svega ovoga? Pa jer igraš sa mnom, to je sasvim normalno. Pa znam, čoveče, ali, brate, mislio sam da te ne mogu nikad pobediti, jebote, dugo si tu i ja Možeš. brate, moj grad. Možeš, mi se nećemo... Jugo, moj dobri brate, jedva te kada te vidi, brat, da znaš. A? Kad su dobri ljudi koji nama pašu interesantni, onda mi igramo ono, bez emocija. Bogom, ja igram sa emocijom. Ja sam i u realitiju bio sa emocijom, dragi Patak. Znaš i šta mi je emocija napravila u životu, hoćeš da ti kažem? Pa reci. Da me je sramota. Čega te sramota? Šta napravih sebi od života? Šta napravih sebi od života, dragi Patak? Šta je bilo, brate? Daj, nemoj zajebavati, brate, jesi mi vidio ljubavne odnose, čoveče Boži, jesi vidio ti moje djevojke u realitiju, dragi Patak, čoveče Boži, to je da ne izađeš iz kuće 2,5 godine. Ja sam vidio, brate, ali to ti... Pa, brate, budi iskren, reci, brate, jesam li u pravu, čoveče Boži, pa gdje ćeš ti za mene reći da sam normalan, kapiraš ti to? Ne, ti si emotivan čovjek. A jesam, brate. Ali, brate, ima i to granica, dragi Patak. Mora imati i to granica. Ne može ono kataklizma ljubavnog odnosa, ono nema ni u ovim serijama što namerno smišljaju. Znam, ali puno si ranio ženskih srca, ne valja. Kako da ne? Druže, kratili si mi 9 godina života ove godine. I ja ranio ženska srca. Pa jes. Ja ranio ženska srca, razvalili mi mozak. A jebi ga. Ti ispustio to. Jesam kriv. Ne tražim. Kako se zove, Srećo, nemoj me sad zvati, ljubavi, nemoj me sad zvati, zovem te posle Srećo. Dopustio sam sve to, Patak, dopustio sam, razumeš? Narode puta 3. Dopustio sam to, Patak, sve, ali dobro, šta ćeš? Jedan. Biće bolje, brate. Znam, slažem se. Idemo, armijo. Išao srce, takav sam, brate, tako je. Hvala Rusmir, Ela, hvala svima. Hvala Emino, 25. Enko, brate moj. Ela, 76. Brate moj. Ide Aždaha moja. Enko, brate moj. Hvala Aždaha. Ale ne ljubite, brate, ale ne ljubite, brate. Denis, hvala. Micki, Lazov. Enko, brate moj. Ajmo, armijo moja. Ide armija. El Pachos.
komadant, to zna Čelos. Koliko on ima poena? Kako ja ne vidim koliko ti poena imaš, pa brate? A tu smo sad, evo ga. Tu smo mi, ne borimo ono u PDK. Hvala zdrav. Hvala zdrav, hvala Nelab moj. Hvala brate moj. Hvala Armio. Miki Lazarov. Hvala Miki Lazarov, ajmo zapratiti našu armiju. Nina, čao, Ninka moja. Hvala Imani, Cucla. Denis Lazarov, hvala. Brate, ovo mi je sade, ovo mi je Ela, sade. Vega, Tomić, je li ima neku rukavicu od naših? Nina, Irmani, hvala. Janjuš, čega si se nablanjao, reci svom vratu? A? Jesi li... Ne udaraš baš ništa? Ništa, brate. Jebi ga. Baš ništa. Dobro je to, Namira, dobra je magla. O, jaja moja, da moja, Majo kraljica. Hvala Miki Lazarov, hvala Miki. Dejane, hvala. Ajde da ti imam rukavicu, stavite. A gdje ti je ta rukavica? Kakva rukavica sad, čovječe Bože? Značeš, bit će. Ko mi je ovo labuda poslo? Ivana Liš, Imani Rek. Ko mi je ovo labuda poslo? Ne mogu da vidim ko je ovo, brate. Kruna, odakle ti srećo labud? Rijeka. Vidi, Kruna mi poslala. Ajmo, Armio. Evo, mame. Ajmo. Denis Lazarov, ide mama. Ide moj Nelab. CNZLC, da. Ajmo, Armio. Nelab, 70-230. Hvala. Bravo Armio, najjača na svijetu. Ide. Ja, ti. 3-1, idemo dalje. Ajde, bježi, jebote, život. Joj, ova me sada prebaciva na Jebote, život, jeba ovo kad sam sad izgubio, to je kataklizma, majke. Eto ti. Eto ti, kataklizma, majke. Hajde, bit će bolje.